Dobro mi došli, dragi moji. Za naš današnji kolač su nam potrebna 4 jaja, 200 g kristal šećera, 250 g brašna, 6 kašika ulja, 9 kašika vrele vode, 1 prašak za pecivo, 1 vanil šećer i 300 g jagoda ili nekog crvenog voća. Znači kad dođu višnje, mogu biti višnje, kupine ili maline po vašem izboru. Jagode ili voće koje imate stavite sa strane, one ostaju za kraj. Sada je potrebno 2 dublje posude u koje odvajamo žumaca od belanaca. U žumanca dodamo vanil šećer, običan šećer i umutimo. U ovako umućeno dodajemo sada 6 kašika ulja, i sada dodajemo 9 kašika vrele vode. Umutimo. Umutimo kratko i dodamo brašno. Sada umutimo belanca u čvrst snijeg. Sada smo došli pred kraj. U ovu masu dodamo prašak za pecivo. Izmešamo ga blago samo. I dodamo polagano belancima. Sada kada sve ovo lepo izjednačimo, sipat ćemo u pleh. Rerna je obavezno zagrejena pre nego što smo počeli ovaj kolač da pravimo. Rernu zagrejte na 180 stepeni, znači kolač ide u vruću rernu. Pleh, tepsiju, znači u koju ćete peći, izaberite po vašem izboru veličinu, jer ako pravite u velikoj tepsiji, bit će tanji kolač. Ja ću praviti u manjoj tepsiji jer volim da mi je kolač malo višlji. Evo ga, fantastična masa. I jako ukusna. Poravnamo malo. Možete obložiti tepsiju sa ovim pek papirom, a možete i namazati sa uljem i malo brašna gore. Sad jedna caka, verovatno mnogi znaju za to, da vam voće ne padne na dno. Stavlja se znači voće u brašno i blago se samo pobaca od gore. Sad da nam to ide malo brže, stavit ćemo ovako voće u jednu cediljku i posuti sa brašnom. I samo malo prevrnuti ovako. Rukama slobodno. I gotovo. I sada odmah u dobro zagrejenu rernu na 180 stepeni dok se ne vidi da je lepo porumeneo kolač i malo ga probajte čačkalicom da obodete, pa ako ostane testa na njemu, na čačkalici, znači da treba još malo da dopečete kolač.
A dok nam se peče kolač, nešto ću vam još reći. Možete da u testo ubacite komadiće čokolade i to će savršeno da daje još lepši ukus i izgled. A isto tako uradite kao sa jagodama, komadiće čokolade ubacite malo u brašno, jer ako čokolada padne na dno, bit će još gore, jer čokolada će onda i da izgori, tako da to vam ne treba. Znači, obavezno u brašno isto malo pospite tu čokoladu, pa stavite u testo. Ili možete samo da prelijete sada, kad se kolač ispeče, da prelijete sa čokoladom. Ja ću sad najbrže i najjednostavnije samo prah šećerom posuti. Može još i šlag da dođe u obzir i da to zaista bude lepo i dekorisano. A kolač je gotov, izgleda. Predivno je mekan. Sad samo da se dobro ohladi, ne smete kad seći vrućeg jer će biti gnjecavo. Nek se dobro ohladi i sečete po vašem izboru veličinu kocki. Pospite sa šećerom, čokoladom, šlagom, kako smo već rekli, i uživajte u ovom divnom kolaču. Evo ga, ohladio se. Pogledajte kako je mekan. Sad ću ga iseći. Pospite ga sa prah šećerom. Napravite vi ovaj mekan kolač i uživajte u njemu i ovaj recept neka vam bude za stalno da ga pravite sa raznim voćem, a mi se vidimo u sledećem video tutorijalu. Ćao!